Dobro veče, predraže. Dugo je vremena prošlo, nismo se videli, što bi rekli naši stari long time no see. Jeste, pa eto, vidjet ćemo se ako Bog da, valda, soon, što bi rekli naši stari. Ne, soon, soon. Vreme je, od kako se nismo videli, svašta zanimljivo i pomalo i tužno, ne pomalo, nego tužno i tragično se desilo. Ja bih upravo i počeo sa ovom pričom o pucanju na ove dečake i na momke i napadima u stvari na severu Kosova i Metohije i širom zapravo Kosova i Metohije. Sad za nešto znamo, za nešto ne znamo, nešto je završilo tako tragično, ali Bogu hvala, je tvoje momke dečak je bolje, tako da nadamo se će se oporaviti i samo neka ostane vedar i da ga Bog čuva od svakog sledećeg napade i sve neko živo. Pa ti bi trebao malo o tome da kažeš, jer ti si veći broj puta bio na Kosovu, koliko znam, jel tako, naročito si zalazio i ove enklave na jugu, pa bio si u Mitrovici. Za nas koji nismo tamo išli, evo, i nažalost to je velika većina ljudi, mi šta se dešava na Kosovu, znači možemo da saznamo samo što bi rekao pokojni Zoran Radmilović kao Radovan III sa malih ekrana naših TV prijemnika, i onda mi možemo da odemo i da vidimo šta se dešava, ajde da gledamo malo na internetu, malo na YouTube-u, možda čak i na društvenim mrežama, pa na ovim zvaničnim televizijama. I ja kad posmatram sve te izveštaje koje stižu, mora se priznati da su ponekad i kontradiktorni. Čak i kad su ova pucanja i ubistva u pitanju, onda ove barikade, ova Srpska lista tamo kakva je, šta je, pa ova Rada Trajković se ubacuje kao novi lik, pa onda Kurti sa svojim izjavama, pa onda daš naš predsjednik koji to sve zabiberi, pa onda ovi njegovi koji ga slušaju, koji sad nadodaju na to njegovo. Znači sad kad sve to slušaš ovako na gomilu, veoma teško da čovjek koji nije bio tamo, i koji meni bi bilo drago da imam nekog tamo koji iz, ne znam, dakle, iz Velike Hoče ili iz Mitrovice, pa da s njim porazgovaram, pa da mi kaže šta se stvarno dešava. Imamo mi sad onaj Kosev, čini mi se zove, srpska novinarska agencija koja na neki realniji način, čini mi se, govori o svim tim tamo događajima, ali ono što je sigurno, sve ostalo može da ti bude sada pod pitanjem i Kurti i Vučić i Lista i sve ostalo, ali ono što meni se čini da je potpuno sigurno, da je onaj srpski narod koji je ostao na Kosovu, a kaže se da ih ima oko stotina hiljada, da je, čini mi se, u težem položaju nego ikada. Da su u teškom položaju, i sad kad slušaš neke njihove ovako na YouTube ili negde izjave, možeš samo da se zamisliš ako si u njihovom položaju, da imaš jednu situaciju, mislim, totalno po meni beznađa, da imaš s jedne strane Kurtije i ove šiptare koji evidentno gledaju kako da ih izbace odande. I kako da im u stvari stvore takvu atmosferu da ovi shvate da bi trebali da odu, ili će da bude ili blago mučeni ili pobijeni. Ali ajde da kažemo zbog ove svetske zajednice i svega da će da budu tu ovako svesno maltretirani. Čak i ovi incidenti koji se dešavaju sa decom, ne mislim da su oni namenjeni sad da ubiju jedno ili dvoje deca pa da bude manje Srba, nego da zaplaše ove ostale i da im pokažu da su tamo, da tamo nisu dobrodošli i da treba da se sele. Znači, s jedne strane imaš te šiptare, s druge strane imaš ove nesrećnike i Srpske liste koji su izabrani tamo da ih štite, a koji posle dva minuta bilo kog intervjua, kad ih gledaš, vidiš da oni jadnici nemaju svoju glavu, nemaju svoje mišljenje, nego samo kao da su neki, kako bi ti rekao, reprodukuju ono što im je rečeno iz Beograda. I oni deluju kao neki zombi koji samo pričaju, navijeni svi istu priču, niko ne može da iskorači nešto dalje od onog što im je pripremljeno.
I onda, s druge strane, da ti ne pričam, ova međunarodna zajednica koja ih mulja, tako, onda onaj jadni taj narod se naročito sad pali za ovu zajednicu srpskih opština, koda je to nešto što će im da im spase život ili ne znam šta, neće da im donese ništa. Tako da ja iz ovih priča koji se kulminiraju da prema nečemu, a ja ne znam prema čemu, ali evidentno je da to ovo vodi prema nečemu, da ćemo da doživimo tamo nešto veoma loše, nažalost. Meni je opet zanimljivo, ovdje mi smo o tome pričali, kad prošli put kad smo išli, se javili, meni je bilo to zanimljivo da je u jednom momentu ovaj ambasador Hill rekao barikade treba da se skinu i barikade su za divno čudo skinute sljedećeg dana. E sad ovaj, ne znamo na ime koji je došao ovaj, Vučić je rekao da je to neka velika zverka, ja mislim da tog čovjeka koji je došao retko ko zna u Americi i da spada, evo negdje sam pročitao ovaj Escobar što nam dolazi kao neka zvezda ko da dolazi, razumeš, ne znam ko, Ronaldo, on je glavni igrač, on je, znači zvanična mu je titula, jel tako, zamjenik pomoćnika. Takvih zamjenika pomoćnika sa tom titulom ima 62 u američkoj administraciji. Znači, mi se ponižavamo totalno, tu se vidi i gde smo mi, koja smo mi zadnja nad zadnjim rupa nasvirali, da nama dolaze tako neki koji kod pokojnog Broza nisu mogli da priđu na 100 metara od obezbeđenja, sad on tu dolazi, sećaš se onu blamažu da nam je onaj Kinez, u stvari kineskog porekla, Amerikanac kome smo ime zaboravili, da je bio predstavnik Amerike kad je bila inauguracija Vučić. Pazi, čovjek koji je onako srednja administracija, totalno, blamaža. I sad nam dolazi takav jedan Amerikanac i što sam danas pročitao, on je bio tu, ne znam što je pričao, ali je rekao da on smatra da Srbija treba da stavi ove sankcije na Rusiju. Znači, ako bude koko Hila kad je ovaj rekao skidaj barikade pa se skinuše, bojim se da možemo sutra, preko sutra i da odjednom čujemo tu vez da to eto smo se odlučili za sankcije. Ali opet, ajde, voleo bi da ti nešto kažeš o tim, voleo bi da te pitam kako, da li se ti čuješ sa nekim od tih ljudi sa Kosova, imao si sa njima kontakt i kako se oni osjećaju, jer je to u stvari najvažnije od svega. Ja to ne mogu ni da pretpostavim, a kažem, ne mogu da pretpostavim, pa mogu da pretpostavim da im nikada gore bilo nije. A možda sam greši. Teško reći šta neko misli ili osjeća, znaš. U svakom slučaju mi odavde sumnjam da možemo i da naslutimo ono kad odeš, ti uvijek znaš da možeš da se vraćaš kući ovde i tako dalje, nisi taj koji ostaje. Međutim, prvo bi ti ispravio, nije 100.000, ima više. Više, ima skoro 200.000 Srba na Kosovo i Metohiji, naravno vremenom ta deca i ti ljudi polako odlaze, nema šta da im se ponudi, to je najveći problem u cijeloj priči. Ima ljudi koji hoće da ostanu, znaš, ali prosto kao i većini Srbije, privreda je mrtva, nema ništa, država se ne trudi da nešto tamo obnovi, da znaš, zainteresuju ljudi da ostanu, je sad. Kako, znaš, nema tu njihov patriotizam i želje za ostankom i opstankom, se ne dovodi u pitanje, ali prosto kad ti nemaš šta da radiš, nemaš izvor prihoda, onda svako ide trbuhom za kruhom, što se nekad govorilo, i ne samo mi, nego boga mi šiptari uveliko napuštaju, tako da ta priča o tome da je dole šiptara nešto 2 miliona, 3 miliona, ne znam, realno ih je negde oko 800.000 bilo, sada prema svim informacijama ih je dosta manje. E sad, što se tiče igranke cijele ove, ti znaš, mi smo i pričali o tome i prošli i pretprošli put oko tih barikada i tako dalje, pa mislim da su mi to objasnili, znaš, da je cijela igra se vodi u tome da se slome Srbi sa severa Kosova, jer kada slomeš Srbe sa severa Kosova, onda možda potpišeš sve to, i onda više nemaš nikakve zaista velike brane da se to desi, jer da se mi ne lažemo, ja lično mislim, a i ovde u Srbiji narod je isto tako kuvanjem, vidio si po raznim malo pa nekim mitinzima, protestima i tako dalje, jalovim sa glupim i nejasnim ciljevima,
lako se narod kuva i polako narod postaje apatičan. Znaš, i ako prođeš, i ako se ovih dana prozio i pričao, svi su nešto umorni, naravno ima toga i zagađenje i sve ostalo što nam se dešava, ovo što nam crtaju po nebu razne šare i tako dalje, što je onaj pevao, naše su nebo vezali žicom, Boga mi sad nas vezuju nekom prašinom. Tako da, znaš, kad se sve to sastavi i oduzme, onda dobiješ jednu ogromnu količinu apatije u kojoj mi sad u ovom trenutku plivamo, tako da nisam siguran da bi se Srbi nešto spektakularno mnogo ovde bunili, da nema naravno Srba koji se severa Kosova, koji su tu, i Metohije koji su tu, znači, ono, prva i najjača linija odbrane u svemu tome. Ono što je problem, problem je što se ovde, što su Kurti i Vučić vraća, to znaš, to smo mi rekli već koliko puta i sve se radi na nivou nekog dogovora, naravno da neki gazda to sve organizuje i kaže, ajde bre, ulazite ovde, radite to i to, podelim domaće zadatke, onda idu na izvršenje, ali ono što je najgore, zato smo s time i počeli upravo to, da na praznike neko puca u decu, neko puca u ljude, mislim, to je, kako da kažem, to je zaista varvarski u svakom slučaju. I ne znam šta da kažem, znaš, mislim, meni je to uvijek tako strašno, nekako se uvijek setim i one 2004. Kada su pucali na onu decu na reci koji su se kupali i tako dalje, mislim, da li treba spominjati da su Šiptari jedno divlje pleme koje nemaju odnos, kako da kažem, i kao takvi jednostavno vole da napadaju na kvarno, napadaju slabije, oni nikad neće izaći nikome muški na crtu, nikad u svojoj istoriji nisu imali frontovsku bitku ili ono, znači, muški onako, jedan na jedan, to se kod njih nikad nije desilo, niti će se desiti. Oni vole da napadaju šume, vole da pucaju na žene, na decu, na svakog ko ne može da se brani. Razumeš, ono, klasične hijene, jednostavno, znaš, i nemaju hrabrosti da izađu bilo kome, onako, čini se, malo suprostaviš, oni, Boga mi, podviju rep i beže. Tako da, eto, to je ono što u njihovom maniru, naći dete i pucati na njega dok nosi badnjak, to je stvarno jedan odraz, ja se plašim, ne samo njihove civilizacije i kulture, to je odraz civilizacije i kulture danas u Evropi, pa i u svetu. Znaš, u vremenima kada mi ne smeš više, ali tako, na zapadu u veliku zabrinost se kaže srećan Božić ili srećan Uskrs, nego srećni praznici. I ovde se sve više govore praznici, zaboravlja se koji su to praznici, potenciraju se nekakve glupave nove godine i, evo, pošto danas je ono što bi neuki puk rekao pravoslavna nova godina, ja bih volio da mi neko objasni po kojoj osnovi je to pravoslavna nova godina, kada u pravoslavi ne postoji termin nova godina, a još manje Srbi su, još manje da su to Srbi u nekakvoj tradiciji slavili neku novu godinu, mislim. Onima koji ne veruju, nađite babe, dede, koje se sećaju šta se događalo pre onoga rata ili im je neko pričao šta se dešavalo pre prvog rata, nova godina se nije slavila. Nova godina je novotarija koja dolazi sa crnim ološem koji nam je nametnut 903. Znači 918. se prvi put u Srbiji slavi nova godina. Eto. Toliko da znate, znači te priče o tome kako je to neka naša tradicija, to je čista budalaština. Tako da, to nam se nameće, sad se o tome priča, to se forsira, jednostavno to se slavi. Mi imamo, ja bih volio da mi ti prokomentarišeš, mi imamo situaciju da je naš patrijarh nije bio, znači, u Peći, nije bio na Kosovu, nije sekao badnjak u patrijaršiji, jako je on, jako je on, znači, arhijepiskop Pećki, nego išao i gde ga je sekao, negde u Zagorju, gde je već bio za badnji dan. O predsjedniku i tako nekim likom neću govorim. Ono što je zanimljivo, ja spomenut ćemo i to, znači, boravak naših predsjednika na Hilandaru. Taj Hilandar stvarno sve je to što u posljednje vreme proživljava i jednostavno dopušta sebi, nisu dopustili, ali dobro. Tad su bili ovi stariji monasi koji su bili zadrti i koji, mislim, nisu zadrti u veri i prosto nije se dalo da u nekim shvatanjima oni Miloševiću nisu, sećaš se, Milošević je došao, sletio s helikopterom i vratio se, nikoga nije primio. Ovde se sad situacija okrenula, mi sad imamo, kako se zove, Vučić se prima, kao brat najrođeniji, sve to može, posečeno je ono maslinjak cara Dušana,
tamo se zidio neki autoputevi, šta se već radi ovaj, po onoj Svetoj Gori, tako da očekujemo da za koju godinu se otvore neki rezorti, da kao što sad očekuju i politički Evropa prime i žene i sve ostalo. Znači mislim, ovo je sve jedna, ne znam šta da kažemo, to više ni sprdnja, to je sad već opasne se igre igraju, ali šta da radimo, eto. Ja bih samo, to sam, da, ako sam već rekao da ponovim, ali mislim da nisam. Sada kad govorimo o proslavi nove godine, bilo kalendarske, bilo ove srpske, sve jedno. Ja sam sada, da ne ispadne, da mi neko kaže da pa je u pravu, da sam licemer, što bi rekli ovi ljudi, jer ja dok sam živio u inostranstvu, pravo ti kažem, za, pošto tamo svi slave taj Božić i Novu godinu, pa sam i nekako ja obeležavao u onom Novu godinu, u onom fazonu koji oni, znači imao sam neku jelku tamo koju okitim, pa tu deca budu kao što i ovdje kod nas. Ja sam sad vidio, ja živim na Kalinićevoj pijaci i tamo, ako si bio skoro, znači ima onaj parkić preko puta Kalinić kafane koji je 5-6 dana bio prepun, onako nije ni mali ovaj parkić ima na 50 metara sa jedno 30-40 koji je bio prepun jelki jer su tamo organizovali prodaju tih jelki. I na kraju je onako, pošto živim tu pa prolazim, kad je prošla, ne znam, 31. i tako dalje, onda sam gledao žalosnu scenu kako ogroman broj tih jelki ovako se seče, baca i sad dolazi kamion da ih sve odnese i baci. Znači to je isto kod nas, ko vidim, jako popularno i ostalo da se jelka stavi u kuću. I sad ajde izvini da ja čak to i razumem pa da kažeš ajde to je neki svjetski trend pa ajde da ne budemo, iako ne opravdavam, ali ipak da ne osuđujem te ljude koji imaju jelku, ajde imaju, vide decu da imaju drugi pa i on. Ali je sramotno po meni druga stvar, a to je iako da ne govorimo o tome da te jelke, te smešni ukrasi i to nikad nije ni bilo u našoj tradiciji ili treba da bude dok to nije izmislila Coca-Cola i Deda Mraza i jelku i sve. Ali šta je sad tu najžalostnije? Ja sam par dana pred Novu godinu, znači imao prilike da prisustvujem jednoj jako lepoj promociji knjige ili književnoj večeri, nema veze kako, ali je bilo organizovano u, ja mislim da se zove Gradska biblioteka, to je ona biblioteka na kraju Knez Mihajlove, samo što pred Kalimegdan s desne strane. I ja sam tu pored te biblioteke veliki broj puta prošao, ali nikad nisam ušao unutra. I sada kad je bila ova promocija, ušao sam u biblioteku, je sada kad gledaš ipak biblioteka i to grada Beograda i to na takvom mestu u Knez Mihajlovoj bi trebalo da bude ipak nama neki simbol neke kulture ili tradicije ili ne znam čega, a kuća ajde u redu. I u toj biblioteci kad sam ja bio na prvom i na drugom spratu, znači par dana pred Novu godinu, su bile velike jelke i na prvom i na drugom spratu i to napravljene u najvećem stilu onog kiča nad kičevima, znači jelka sa onim okruglim što blještavim kuglama i tako dalje u biblioteci grada Beograda koja bi trebala da bude simbol i književnosti i kulture i tradicije. Tako da samo se pridružim ovome, da ako ne možemo ništa na tome da učinimo, ajde možemo bar da pričamo da nas neko čuje da je to nešto što sa našom tradicijom, posebno Deda Mraz, ali i jelka nemaju nikakve veze i da mi trebali da se vratimo na neke starije tradicije. A opet sad ti pomenu patrijarha koji eto nije otišao na proslavu dana Republike Srpske, a ti znaš, pratiš to koliko tim ljudima u Republici znači taj dan Republike Srpske, još su izabrali i crkveni praznik Svetog Stefana i to je njima nekako vrlo bitno da taj dan da pokažu da su i dalje Srbi i da neće s ovim muslimanima da žive, nego sanjaju taj dan kad će da se priključe matici Srbi. I zato su oni trnu oku taj dan
ovaj kao proslava ovaj ovim svim bosancima. I mora se priznati da je patrijarh Irinej redovno dolazio na te proslave i redovno je on bio taj koji je tamo sekao slavski kolač ili ovaj i blagosiljao tu proslavu. I sada imamo iznenadnu stvar da ove godine, znači, tamo nisu otišli ni predsjednik Srbije, ni ovaj patrijarh srpski, dobro, došli su neki drugi koji su oni poslali u neku zamenu, ali ovaj događaj ovaj je sigurno zaslužio da nam najveće ličnosti odavde tamo odu. E sad imamo mi jednu tragediju da ima u ovoj zemlji, da je normalna zemlja ko što treba, znači trebali bi zajedno da odu na proslavu u Banja Luku patrijarh srpski, predsjednik srpski i vođa opozicije. Znači da zajedno odu sva trojica i da svojim prisustvom tamo pokažu ovom narodu da smo mi. Kod nas ti to jedna ličnost je. Pa, ajde, i tako i ovog Porfirija zovu, kaže Vučić, u mantiji. Ali ja ne bih teo, stvarno, ajde, da se zaustavim, jer ja kad krenem nešto da pričam ovaj, o nekim stvarima koji radi ovaj naš Porfirije, onda me to ovaj, odem suviše daleko. Ali ja bih volao, ajde, da mi to ti iskomentarišeš, pa da se složiš sa jednim mojim kritičarem. Ja sam tu napisao jedan tekst koji je izašao o tome da sam, kako bi rekao, napao patrijarha srpskog Porfirija, koje je povodom upokojenja ili crkavanja, kako god hoćeš, ovoga Ratzingera ili Benetiga 14. poslao telegram saučešća, znači aktualnom papi Franji, saučešće što mu je uginuo, znači ovaj u penziji papa Benedikt 14. I on je u tom pismu, onako koliko god lepo je napisao, nije mogao bolje da ga sastavi, da napravi to saučešće, i između ostalog je u saučešću rekao da se moli Bogu da pokojnom, jel tako, Benediku 14. da rajsko naselje, jel mu je tamo mesto. Znači da je mesto u raju ovom Ratzingeru koji je crkao. E sada, za tog Ratzingera sada, kad je već se upokojio, najmanje dve stvari koje su mu vrlo značajne, a to je zašto je on u stvari otišao u penziju, stvarni je razlog zato što je provaljen, što bi se reklo, sa dokazima da je direktno štitio pedofile u svojoj tamo nemačkoj, kako mu se zove, ovaj, biskupi. I onda imaš dokaz da je bio na sastanku gde je oprošteno onom, ja mislim da se zvao Josip H., ovaj svešteniku koji je silovo ne znam koliko dece ovaj iskorišćavao. I on je bio na tom sastanku gde je ovome to oprošteno i gde je gurnut u neku drugu eparhiju gde je opet napravio sranje. I onda je on na nekom mestu izjavio da nije bio, međutim našao se zapisnik da jeste. I pošto je uhvaćen i u laži i u skrivanju zločina, on je onda kao zbog bolesti napravio to i zato je i otišao. To mu je glavni razlog. Druga vrlo bitna stvar za nas Srbe, znači on je jedan zločinac, zločinac koji je skrivao zločin. Druga stvar koja je za nama, za nas Srbe ovaj, značajnije je da je on došao u Zagreb u kome je celivao grob Alojzija Stepinca. E sada, ako tom čovjeku koji je, znači, skrivao zločine i koji je celivao grob Stepinca, ako njemu poželiš rajsko naselje, onda je to stvarno za mene apsolutno nenormalna stvar i jedno smrtljivo duplo vlakačenje vatikanskoj sekti i odlaženje u taj ekumenizam. I onda sam ja taj tekst napisao i onda mi se javio ovaj sveštenik koji je moj prijatelj da brani patrijarha. I on meni kaže, znaš šta, kaže, ovaj patrijarh smatra da on treba da bude, da dobije rajsko naselje kao i svaki čovjek, jer se pokajao valjda u zadnjem momentu za sve što je učinio, pa svakom čovjeku treba mi da poželimo to rajsko naselje, pa ajde sad i tom Benediktu. I ako se sjećaš,
da je u svoje vreme napadan i patrijarh Pavle, a ja se s tim napadima slažem, kad je on rekao da trebamo da se molimo i za neprijatelje naše. E sada, u redu, ajde, ako me ti ubediš da mi kao hrišćani treba da se molimo i za neprijatelje naše i da zaželimo da rajsko naselje dobije i pokojni Ante Pavelić, na primjer, jer se on verovatno možda u starim danima u Argentini pred smrt pokajao za sve te zločine, pa i njega da se molimo da ide u raj, pa nek ide u raj ovaj Benedik, pa svi oni. E sada, ako je to tako, ja razumem. Ako to nije tako, onda ovaj patrijarh stvarno naš preteruje sa tim uvlačenjem, kako bi ti rekao, i Hrvatima i ovim katolicima, to je nenormalno po meni, a možda i nije, ne znam kako ti gledaš na to. Pa, znaš šta, da ti kažem, koliko ih šalju u to rajsko naselje, to rajsko naselje mora da je pretrpano sad već ovih dana, znaš. Kogod je umro, kako ti sad reču, u proteklih par mjeseci ili godinu, dve dana, sve ih šalju u to rajsko naselje, sad ako tako lako dolazi u raj, onda, ja ne znam šta ti kažem, onda odosmo svi mi gore. U svakom slučaju, Ako je mogo Benedikt, i mi ćemo, dobro, u redu. Ali opet, da se to podsjetim, da je ovo isti naš patrijarh. Stančić tamo, ako je, što ti kažeš, ako može i Alojzija, ako može i Benedikt, onda dajte jedan Stančić tamo, dvosoban. Dvosoban rezervišiti za mene, mislim. Ali vidiš, pazi, zanimljivo je da to patrijarh valjda voli tako da i treba možda da u tim izrazima poželi da je ovima mesto među svetima, tako je on to poželeo i pokojnoj kraljici Elizabeti koja je ispustila plemenitu dušu tako prošle godine. Ali je meni sada, i to sam ti rekao da bi voleo to da komentarišem, da je njen unuk, jel se Hari zove on je sada, to je bila velika vest u švedskoj mediji, naročito BBC američkoj, on je sad valjda izdao neku knjigu pa se sad vade najmasniji delovi odatle, a jedan od tih najmasnijih je da on, pa ga citiraju šta je rekao, da je on dok je boravio kao vojnik u Afganistanu, da je ubio, kako on kaže, 35 talibana, ne znam kako ih je brojio, znaš ko, Jesse James koji je udarao recke na drsku revolvera, koliko je ubio njih u obračunu, ovo je valjda broj ovako precizno 35, i dao je komentar da ih je on gledao kao figure na šahovskoj kugli, a ne ljude kad ih je ubio. I sad, ono što valjda je lepo, s druge strane, znači ja iz toga zaključujem da je Hari, znači unuk i deo te kraljevske porodice, jedan bolesnik, apsolutno psihički bolesnik, čovjek koji se hvali da je ubio ljude i da ih je gledao kao šahovske figure, sačuvaj Bože, razumeš, takvog čoveka da ga vidiš negde pa da dođe, pa da pređeš na drugu stranu ulice. A zanimljivo je da je tim povodom nije bilo komentara iz ove kraljevske porodice, što bi se reklo, ali je zato su zanimljivo bili komentari s jedne strane od ovih muslimana i talibana, da je jedan od njih jako lepo rekao da su ti svi ljudi koje on ubio su bili borci za slobodu, oni su bili u svojoj zemlji, oni su bili u zemlji svojih otaca i praotaca, a on je došao iz pičke materine, razumeš, tu da ih ubija i da vodi taj rat. Tako ako gledaš sa strane ko je tu agresor, jer su evidentno bili agresori, došli su u one šume i one planine da žive ovi ljudi, da ih maltretiraju, da ih ubiju iz nekih svojih razloga, ko zna koji. I ovaj lepo čovjek rekao, nisi ti ubio tu šahovske figure, nego su svi ti ljudi imali i svoje porodice, i svoje majke, i očeve, i decu, i ko zna koga. I u tom smislu je i bilo par još drugih komentara. Ali vrlo je zanimljivo da su bili komentari od par ovih ljudi, generala iz vojske Velike Britanije, Engleske, znači,
ovaj, koji su isto ovoga iskritikovali izuzetno. I rekli da to što je on rekao da je to budalaština, da ono nije treba to da kaže i da će sada možda ti britanski vojnici koji su raspoređeni negdje po svetu da budu cilj ovih talibana ili ovih muslimana da ih pobiju za osvetu od tog iživljavanja koje radi ovaj princ Harry. Tako da zanimljivo je da su ga raspalili ovog Harija i ovi talibani što je u redu, pa čak i ovi profesionalci iz vojske koji su vidjeli ko je on budalčina ili oni su neki profesionalci, ali ko kurve čute ovi njegovi i njegov otac klempavi Charles III i ta familija, oni čute, prave se vodi. I onda ja mogu iz ovoga da zaključim, razumeš, iz ove stravične po meni, izvini, molim te, ja sam tako da se potresem, da vidim da imaš čoveka koji iz kraljevske porodice plave krvi, koji je tamo imao jedan od iz najbogatije porodice na svetu, koji ne znaju ni koliko para imaju, čovek kojim je od rane mladosti bilo omogućeno da ima najbolje i učitelje i oni koji ga obrazuju, da je takav mali izrastao u monstruma. A zašto? Zato što su oni, onda mogu da zaključim, zato što su oni tamo svi monstrumi iz te kraljevske porodice nagomili. I kao što bi ovaj ubio bi ovaj njegov klempavi tata kad bio mlađi i ona kraljica da je samo mogla da potegne pištolj, jer im je valjda to genetski u njima. I onda kad vidiš, sad ja to proširujem dalje i dalje, i kad vidiš kakav je Harry i šta izjavljuješ, iz toga možeš da potvrdiš ono što je rekao, jel tako, pokojni Čičadraža, da nije Nemaca, Englezi bi bili najgori ljudi na svetu. I ja sam tebi jednom i rekao tu, mislim da se tu malo prevario Čiča, pokojni vož trećeg srpskog ustanka, zato što mislim da su ovi gori i od Nemaca. I čak mislim da su u nekim stvarima ti Nemci i pošteniji i iskreniji narod nego što ovi jesu. I tu teoriju, to ako se sjećaš, tu je jednom napravio i Emir Kusturica sranje kada je na onom kongresu SNS-a rekao da su nam Nemci uvek, Englezi radili o glavi, pa je tu bio engleski ambasador koji je demonstrativno napustio skup i upravio i Kusturica. Ali po meni ovo je do sada priče koje su bile, pa možeš da veruješ u njih ili ne, neke možda smatraš da to šire neki koji mrze tamo Engleze, da su to neke konspirativne teorije, ali sada ja lično, ne znam za druge, kad sam pročitao ovu izjavu princa Harija i kad sam vidio šta je on rekao, to je meni sada ko ono pečat voskom da su oni takvi isti svi kao što im je i ovaj princ Harij. To je moj zaključak iz te tužne epizode. Prvo, Draža, kao i obično, u većini stvari je grešio, ali ta izjava da su Nemci gori od Engleza, to je totalna glupost. Zna se koji su dva najgora naroda, to su apsolutno Holanđani i Englezi, je mrtva trka. Nemci su za njih cvećke, jednostavno, čak mora se priznati, jedini protivnik koji je častan, koga smo mi imali, ovaj ološ američko, taj anglosaksonski je, mislim, ne ponovili se nikome. A što se tiče Harija, pa dobro, vidi, ti si zaboravio jednu stvar, njegov dede je bio nacistički oficir, ali tako već? Zatim oni su svi manje više bili nacisti, ovako ili onako, to je nebitno. Ne znam, si izvini da te to prekinem, možda se ti ne sećaš, on je, sad ne znam da li je on ili njegov brat, ali jedan od njih dvojice u svoje, ja mislim baš ovaj Harry, to možeš da nađeš i na internetu, on je u svoje vreme napravio incident da je bio na maskembalu, to se opravdava, bio je maskembal i svako je mogao se obuče u šta hoće, on se obukao u SS oficira i čak stavio onu kukasti krste, onu traku na ruka. On je kao fol otišao tamo i obukao se u SS oficira i preko ga je slikao i posle toga je bilo frke jedno vreme, pa on se opravdavao, pa dobro, bio maskembal, pa onda izjavio, dobro, ajde, nije bilo primereno i to prođe.
Ali ovo potvrđuje ovo što si ti rekao, ne da moj tata bio... Čovječe, oni su štedljiva porodica, nosio je dedin uniformu, nije htjela kupuje kostim da se bacio u košak. Pa da, izvuko iz Orvana je bio, to misliš. U čemu je problem, šta ti je, ove, su se oni do koje godine zvali Salzburg Gota, mislim, nema tu... Pa dobro, jel ti znaš i onu čuvenu scenu, ajde da podsjetimo naš narod, kad je koje godine veša, 32. kad je bila, ili 34. kad je bila ona olimpijada u Berlinu i kad je bilo svečano otvaranje, kada je celokupna ta reprezentacija, da kažem, Velike Britanije prošla pored Hitlera sa visoko uzdignutom rukom i pozdravom Heil. Oni su svi iz njega slikete, znači oni ovako prolaze, Hitler stoji i oni svi dižu ruku i pozdravljaju, dok, što je zanimljivo, to nije uradila, na primjer, jugoslovenska reprezentacija Kraljevine Jugoslavije koja je prošla ne podižeći ruke. Sad ne znam za druge države, ja sam zapamtio za ove Engleze i za nas. To, i opet, znaš, ajde da ne idemo, voda ti to bolje znaš od mene, vrlo su razvijene teorije da je fašizam i Hitlera da su ga stvorili ovi sa zapada, ne Nemci. Pa ne, naravno, pa svašta. Ja se tebi toliko čutno što se Harija tiče, vidi, oni su ti kao i ovi naši ludaci, razumeš, da ima sad ovog potomka ovih crnih, razumeš, vidiš da je to sve otišlo, su svi oni devijanti na svoj način, znaš, tako isto i tamo, mislim. Da se razumemo, znaš, pogledaj samo našto to, znaš mi si draste za ti otac ona faca, razumeš, znaš, ono, ne znam, je, to mora da ostaje traume. Pa i maćeha nije neka faca, da ti ja kažem kad je ovako će da zastavljaju. E, a što se tiče Harija, pa pazi, oni su, vidi, oni, njima nije prvi put da se motaju po Afganistanu, da idu tamo, kako se zove, ovaj, da ubijaju, oni su oni to, oni svaki 100 godina odu tamo malo prangijaju, tako da, eto, dečak je išao da se zabavlja, naravno u ovim vremenima i ovom, kako da kažem, poremećenom sistemu vrednosti ubijanja ljudi na daljinu, jer znaš te meni tu simptomatski? On je bio na snajperu, pazi, znači ne može svako da bude na snajperu i treba ti određene sposobnosti psihofizičke, drugo, ti na snajperu vidiš učinak svog dela, ovako, znaš, pucaš pa... vidiš, ne vidiš, možda je pogođen, možda nije, znaš, gužva, ali ovde ti vidiš i zato on priča o tome i jednostavno pokazuje upravo to što si ti rekao, seti se samo onih komentara kada bombarduju Srbiju i kada gledaš onog čoveka kako beži, onda ga oni zezaju se, ne znam, najbrži čovek na svetu i tako dalje, igraju se džojsticima, ubijaju ljude, znaš, nema tu empatije. Oni nemaju, nikad nisu imali taj viteški odnos. Zato su tu Nemci bolji, nema se, ipak hoćeš, nećeš, siđe dole, ratuje, znaš, imao je koliko toliko taj viteški kodeks, što Englezi nisu imali. Oni sebe zovu, ne znam, plemićima ono, ali to je jedan ološ, kako su se, beskarakterni, kao i ovi što smo malo prepričali o njima, znači, oni kad god su mogli da pošalju nekog drugog, da zavade nekog drugog, tako da nisu to radili. Mislim, znaš i sam kako je Mahatma Gandhi rekao, ako vidiš dve ribe na dnu mora da se svađaju, znaš, da neki Englez u blizini. Tako da, taj odnos, to što je Harry samo je dao, eto da kažemo, on je samo zaokružio tu priču i prosto, ne, meni to nije čudno. Meni je bilo čudno da je on otišao i da je bio u nekoj humanitarnoj organizaciji koja pomaže ljudima, koja pomaže unesrećenima i tako dalje. Znaš, to što je on snajperom gledao i rokovi sa snajperom iz daljine, to je meni prosto jedan samo pokazatelj ili prosto lična karta te imperije, eto ja bi to tako zaokružio. E sad ja moram za kraj jednu temu koja nas je sve nažalost pogodila, eto nekako ovi praznici su bili, ne, prosto ne znamo, toliko je odvratnih događaja se desilo da mi ne znamo da izaberemo šta da komentarišemo. Ali možda ova situacija sa amonijakom, to nismo stigli da to se desilo, da iskomentarišemo u prošloj emisiji, jer se desilo odmah poslije toga, daj reci mi kako ti to vidiš, situacija, vlast se sprda, nazivaju to malim incidentima, ljudi umiru, zemlja, voda otrovana. Pa ja opet ko čemu baba u Štipcima, ja stalno kad se ovako nešto desi,
ja stalno pričam o tome kako sam ja pogođen, ja ne znam kako dugo to da nazovem, da li nazoveš fašizmom, ajde, ali je reč malo tu izrabljena, ali mi smo gori nego ona Severna Koreja. Evo, baš sam gledao na jednom od programa, jer sam ja to primetio, oni su pokazali uvod RTS dnevnika koji je bio nekih 4 sata posle onog, da kažemo, akcidenta, ne znam odakle sad ta reč, u Pirotu. I sada ti kad gledaš šta se tamo desilo, znači tamo se desilo onako sa strane novinarski, da se zbog loše pruge koja je raspadnuta prevrnula cisterna i koliko smo mi do sada čuli, dvoje ljudi je otrovano, a neki kako koliko beše 40 je zadržano u bolnici. I kasnije sam ja čuo čak i komentare da amonijak može veoma kvarno, ti si doktor, znaš više o tome, da deluje i na duže vreme, tako da onaj koji ga je i malo udahnuo, što bi se reklo, i da nije otišao u bolnici, može da ga klepi posle nekoliko dana taj amonijak koji se rastvara u telo i ne znam šta. I sada u svakoj normalnoj zemlji, pazi, slobodnoj zemlji, ovo bi bila vest koja bi bila na svim naslovnim stranama, da si ti imao, pazi, trovanje ljudi kao bojnih otrova, pazi, u nekom mestu da su dva čoveka umrla od toga i da se desio taj ekološki incident. U dnevniku RTS-a ni u tom prvom, pazi, ni reči nije pomenut taj incident, pazi, nije pomenut, a 4 sata je posle njega bilo. Ja ti to sad garantujem, jer ja pratim te medije kad se to desilo. Odeš, na primjer, na Danas, Novu ili nek, to i oni stavili, naravno, ne znam, iscure amonijak i tako dalje. Odeš na ovaj Alo Informer da pogledaš, oni vest ne pominju, pazi. Ne pominju. I meni je sada tu najveća tragedija da mi živimo u zemlji da se nešto strašno desi, pazi, strašno je se desi, znači da nam se dva građanina ove države otruju zato što je cisterna iscurela i ko zna koje su sad tamo posledice. Čak i ako se sećaš da je tu čak bilo opomena ljudima da ne koriste bunare, pazi, zato što se cisterna tu prevrnula, znači ozbiljan incident, čak ja, ako ćemo tačno, ja ne mogu ni da se setim u skoroj prošlosti da smo imali takav incident ekološki i da to, pazi, ova država evidentno je, pazi, neko od ozgo, a zna se koji je, dao je naredbu da se to ne objavljuje. Meni je tragedija da moja novina, pazi, koja je moja nekada bila, koju sam voleo i kupovao, Politika, na primjer, da Politika nije objavila ništa. Ajde što ne objavljuju ovi Kuriri, Alo i tako dalje, to je đubre, razumeš, jedno svetsko koji radi direktno za stranku, to je ono ko u svoje vreme komunist, što je bio List, sad imaš Alo, samo za drugu stranku, a ja sam se, da ti kažem, naivno nadao da su ova Politika i RTS bar jedan korak malo dalje od njih, da nisu onako na dnu dna, nego da su jedan onako stepenik od blata, pa da će to da objave. I onda, zašto je to mene pogodilo? Pogodilo me zato što sada u nekoj budućnosti može opet da nam se desi, ko zna šta, neka radioaktivnost ili da eksplodira neka tamo fabrika oružja, a koja je u vezi sa SNS-om, i ovi odluče da nam to ne kažu. I mi to ne znamo. To je, kažem ti, meni najveći utisak, to sramno čutanje naše medije. Zamisli sad ti da se staviš u položaj da si ti, na primjer, urednik u Politici. I ti sad vidiš tu vest, taj kad je vest stigla. Ti si vidio u drugim medijima, pa ti to pratiš, to ti je posao. I tebi onda stiže neko od ozgo, razumeš, iz SNS-a i kaže ti ovo nemoj da objavljuješ. I ti ne objavljuješ. Pa to je strašno. To su, znači, moralne nakaze, to je strašno, to je meni najgore od svega. A druga stvar, ja se opet pitam, moram da ti kažem, sada kad ti gledaš, ja sam ovako mašinski inženjer, pa sam položio, ko što ti sad doktor, po tome možda pričaš, ja mogu sad pričam nešto s druge strane, na primjer, polago sam kod
Simonovića, čuvenog profesora teorije verovatnoće ili matematiku 4. I sada ti kad gledaš koja je to verovatnoća da se incidenti sa amonijakom koje se dešavaju jednom u 30 godina dese dva puta za nedelju dana. To je, pazi, jedna verovatnoća kad množiš verovatnoću jednog i drugog izuzetno niska, kako bi ti rekao, gotovo neverovatno. I ja se pitam sada da li ja ne mogu da, Bože me oprosti, ne mogu da, kad se ovako nešto desi, što je vrlo, vrlo malo verovatno, onda se naravno tu na tom tlu stvaraju teorije zavere, kako bi ti rekao. I ja sada se ovdje pitam, ajde onaj prvi da kažeš da je bila rasturena pruga pa je to palo, a ovaj drugi kao ovaj vozač nije bio oprezan pa nije to dobro zavezao ventil i ne znam šta pa su ga uhapsili. Ja ne mogu, pazi, u ovoj situaciji da ne pomislim da tu možda ima i nečeg drugog, neke subverzije ili nekih sranja, jer dva puta za tako, da kažem, u kratko vremenu da se nešto što se izuzetno retko dešava se deši, nešto je to sumnjivo. Ne znam da li je tebi. E, moram da priznam da bi ja... Hajde da završimo sa time, nešto je tu sumnjivo. Pa dobro, hajde, nešto tu smrdi, što bi se rekao. A nije amonijak. Pa i amonijak, i amonijak i još nešto izgleda.